Mi samo o pobednicima volimo da pričamo. Apsolutni pobednik jubilarnog 25. Jugoslovenskog pozorišnog festivala u Užicu je predstava Beogradskog dramskog pozorišta i BeoArt produkcije Čitač. Boris Elješević nagrađen je za režiju, a za najbolje glumce na tom pozorišnom festivalu proglašeni su junaci predstave Čitač Mirjana Karanović i Marko Grabeš. Oni su gosti Uranka. Pa dobro jutro, dobrodošli. U stvari već dobar dan, pa čestitam vam. Hvala ti. Toliko je lepo. Ja toliko volim da se priča o nagradama, o predstavama, o umetnosti, o sportu. I moram da pročitam obrazloženje žirija. Šta su rekli? Ne, ja ne znam, vidiš, šta ćeš ti prvi. Stvarno? Da, ne znam, nismo dobili baš ono... Nisam pročitala u stvari. Ja, pa toliko je to lepo. Zato sam i žela da to pročitamo. Piše ovako, da ste probranim i preciznim glumačkim sredstvima na uzbudljiv način ostvarili složene transformacije lika. Pokazali ste šta je i krivica i odgovornost i da je ljudskost moguća i u najtežim trenucima. Je li vam to dosta? Da, jest. Kako da ne? Dakle, neko kaže, stvarno je podvig da se uopšte održao jedan festival. Podvig je otvoriti pozorišta u ovo vreme. Malo pre smo pričali sa ambasadorkom našom iz Britanije koja kaže da London ne da nisu popustili mere, nešto malo će da naprave, nego se još više, još se produžava na 4 nedelje sve. A mi polako ćemo moći da uđemo u ovu letnju sezonu sa pozorišnim festivalima. Nekako ste probili led, moći ćemo sa scenama na otvorenom da se pohvalimo. Kakav je uopšte osjećaj učestvovati ponovo na festivalu? Ja kad sam prvi put, kad smo, znači, mi smo odigrali jedno par predstava i onda je opet bilo, ono, ne može, bila je zabrana za javno okupljanje i kada smo ponovo počeli da igramo predstavu, ja kad sam izašla na scenu i sad ti ljudi tamo pod maskama u gledalištu i kad smo završili predstavu, ja sam toliko bila srećna i onda sam počela da vičem, jel da je pozorište najbolje mesto na svetu, i stvarno sam osetila to. Prvi put možda u životu, posle 40 godina koliko se bavim glumom, sam zapravo osetila koliko je pozorište jedno dragoceno mesto u kome se sakupljaju neki ljudi i... nešto im se dešava tog trenutka. Znači, to je potpuno jedna posebna situacija. Jeste, ali to je stvarno tako. Ja verujem da vi ne možete da imate taj osjećaj, recimo, koji mogu ja da imam kao publika, zato što i kad odete da gledate vaše kolege, vi gledate to na neki drugačiji način. Ma ne gledam, ja isto vičem, aplaudiram. A isto uživate. O, obožavam to, stvarno. Stvarno? Ima dobrih predstava. Ima fantastičnih predstava. Ima fenomenalnih predstava, ja mislim, u svim pozorištima. Tako da, najviše u našem, Beogradskom dramskom. Marko iz Atelje, ali tamo ima sjajnih predstava. Stvarno, mislim, ljudi, idite u pozorište, to je nešto posebno. To je nešto fenomenalno. Čekajte, samo kad sam pomenula onu letnju scenu, je li imate planove za leto? Je li radite na leto? Da. Je li ima nekih otvorenih sada prostora? Da, biće otvorena scena Beogradskog dramskog, mislim, u avgustu. Juli nam je godišnji odmor i u avgustu igramo što na festivalima, što ovde u Beogradu. Vraćate se. Predstava Čitač govori, kaže ovako, o odgovornosti i preispitivanju. I u stvari, kada treba da se pozovemo na preispitivanje ili na bilo koju vrstu odgovornosti, mi analiziramo. Kako glumac analizira svoje likove, svoje uloge? Kako razmišljate kada dobijete predstavu? Ove predstave, inače, u novembru bila premijerno prikazana. Šta ste preispitivali? Tako imali smo nekoliko premijera. Zbog korone, prvo je bila neka u junu zatvorena, je li tako? Jun, jul, pa onda da. U novembru je bila zvanična. Imam osjećaj kao da smo imali 4 premijere za jednu predstavu. Što i nije loš. Da, pa to je zapravo bilo značajno. Da. Jeste preispitivali svoj lik u tim svim vremenskim razdobljima kroz koje ste prošli premijerno? Jeste menjali nešto? Kako ste razmišljali? Menjamo i dan danas. Mislim, nijanse su u pitanju, ali
kada si u procesu sa Mirom, konstantno je neka promjena. Kakav je to proces? I neki, neko dodavanje. Pa to je to, ja to volim. Mm-hmm. I meni je super da se ne zaustavlja čovjek kada ono, se desi zvanična premijera, kao to je to. Da, ne, uvijek ima nešto da se doda, da se promeni. A Boris je isto, deli isti stav, tako da svo troje... I ostala ekipa, cela ekipa predstave, stalno nešto promenimo, dodamo. Moji prijatelji i kolege koji su išli da gledaju predstavu, ja nisam gledala, to moram da kažem, a u planu mi je. Moraš na jesen, da. Da, hoću. Kažu da ste, nekoliko njih je bilo nekoliko puta, mislim, u stvari znam za dva, kaže da su svaki put stojeće ovacije, je li to tačno? Da. Nije svaki, ali da. Dobro, onda su... To kad neko povuče, onda moramo da platimo nekom. Da, da, nekom iz Beogradskog dramskog da ustane. Da, dobro. To je bilo nekad regularno zanimanje, znate. Stvarno? Da, nekad davno, pre 150-200 godina. Znači, plate, glumci plate klapere, ono, kao i onda oni tamo... kad ovi završe monolog, oni kao... Bravo! Dobro, to stvarno znači. Mislim, ja stvarno mislim da vi radite negde za naše poglede, osmehe, kad ste na bini. Ja, stvarno se osjeti to sada. Nakon korone i nakon zatvaranja, ljudi su se stvarno želeli pozorište. To se na aplauzu jako osjeti. Nešto je drugačije. Tačno se osjeti euforija, da je nedostajalo ljudima da dođu u pozorište. To je isto ono divan osjećaj. I ono što jeste uvijek naše razmišljanje kad znamo da je rađeno po motivima nekog romana, kad znamo da je snimljen film na istu temu i sa istom radnjom, kad znamo da je ulogu tumačila jedna Kate Winslet, je li tako? Koja je velika glumica koja je dobila i Oscara. Onda doći u malu Srbiju, a napraviti veliku predstavu, kako se to radi? Dobro, mi smo napravili, mislim, to je roman na osnovu koga su scenaristi napravili svoju adaptaciju za film, a ovde je Fedor Šili napravio adaptaciju za predstavu. I ovde je, pored te sudbine, te veze između Mihajla i Hane, zapravo je jedan veoma važan deo predstave posvećen tom suočavanju Mihajlovog oca sa tim šta i cele te generacije sa tim šta se dešavalo za vreme rata. I tu je Mihajl kao predstavnik te neke mlade generacije koje želi da otvori te teme, da se o tome priča i koji negde prolazi kroz jednu duhovnu dilemu, pa ne znam, ti možeš bolje da kažeš to. Kroz koju duhovnu dilemu? Da, to smo vrtili nekoliko puta, pokušavam sada da vratim. To da je voleo nekoga koji je učinio zločin. Tako je, pa da. Kako voleti nekoga koji je činio zločin? Pa to je ono o čemu smo pričali. To preispitivanje. Pa da, i na koji način se tvoj lik, na koji način se poistovećuješ sa njima, gde vidiš razlike. To je ono u stvari odakle smo i svi počeli da kreiramo likove, da prvo se okrenemo ka sebi, da vidimo gde smo tu slični i da priznamo gde sve možemo da grešimo zajedno sa likom. Ali je meni interesantno, dakle, i obrazloženje žirija, ali mi je interesantna i ta poslednja rečenica kada su mi ispričali koja je u predstavi. Dakle, kaže se da ste ulogu odigrali suvereno, emotivno, inteligentno, da dokazuje mogućnost ljudskosti u najtežim vremenima. A ta poslednja rečenica glasi: ono što sam uradio i ono što nisam uradio, ono što je ona meni uradila, sve to postalo moj život. I da li može u tome u stvari svako od nas da se prepozna? I verujem da da, ali tek nakon nekog perioda koji čovjek mora da prođe. Šta mora da prođe? Koji je to proces koji... Pa to je proces koji se zove život, pretpostavljam. Mislim da je stvarno potrebne su godine da bi čovjek prestao da bude i besan, i nesiguran, i uplašen, i u strahu da li uradio nešto ispravno ili ne. Mislim da je to ono... Ljudsko biće koje može na sve da se navikne.
Pa samim tim i na nešto kao što je Mihael Berg doživeo sa odnosom Hane Šmic. Mislim da je to, dok je bio mlad, teško je izlazio na kraj sa tom činjenicom. Borio se i to je to. To su te dileme, dvojbe, ali to što kaže na kraju Berhard Šlink, to je sve postalo moj život. To je to vreme koje je protek. Da li je to sazrevanje ili je to u stvari da vi potpuno otupite na... na život. Da, volio bih da je ovo prvo. Mislim, ne mogu da kažem da svako tupi. Nije to, samo postane deo tebe. To se utisne u tebe kao iskustvo i to je to. To onda tebe karakteriše kao osobu. Zato što kada tupiš, ti onda prihvataš samo jednu stranu onoga što je tvoj život. Prilike, otupiš za sve ostalo. Jednostavno prihvatiš samo to, ali kada prihvatiš ceo svoj život sa svojim usponima, padovima, porazima, pogrešnim odlukama, dobrim odlukama, kad prihvatiš to da su drugi ljudi tebi radili loše stvari, da si ti nekim ljudima radio loše stvari i da si zapravo da nisi ni beo ni crn, mislim u tom, u smislu pozitivnog ili negativnog, nego da si jednostavno ljudsko biće koje u sebi nosi i dobro i loše. I da na kraju, kad prihvatiš taj svoj život, onda kažeš da, ja sam sve to. Znate, mi smo vrlo često spremni da kažemo ne, to što se desilo, to nisam ja. Pa tako je, pogotovo kad se desi nešto loše. Da, to kad sam ja, na primjer, ne znam, vikala na tebe, to nisam ja. Ne znam šta mi je bilo. Da, kao to nisam ja, to ne prihvatam, to je kao to sklanjam u stranu. Ali u stvari, to jesmo mi, ali ti ćeš da mi oprostiš, ja ću da ti kažem izvini, i ti ćeš da mi oprostiš i onda će to biti deo našeg života. To da si ti trpela nešto od mene, to da sam ja nešto tebi učinila što nije trebalo. I moći ćemo da nastavimo dalje. I moći ćemo da nastavimo da živimo. I to je to. Mislim, to je ono što je najvažnije. Da, i rekli ste uoči premijere da je glavna zvezda predstave da niste vi, već da je vaš kolega. A s druge strane ste vi rekli da uz Miru ste sazreli kao glumac. I to je u stvari to. To nisu... Nemaju glumci i ljudi koji rade jedni s drugima potrebu tako da hvale jedni druge ako za to ne postoji zaista razlog. Koliko je u stvari lepo to međusobno uživanje u tuđem, odnosno uživanje u tuđem radu, međusobno uživanje u radu. Jeste to doživeli radeći na ovoj predstavi? Da, da. Ja sam dobra samo onoliko koliko je dobar moj partner. Jo, kad će to svi da shvate? Ali to jeste tako. To je tako sigurno. To je meni Mira i rekla na probi. Kaže, vidi, ja ću tebe maksimalno da guram i da podržam. Ali nemoj da misliš da su to neke kao moje divne namere. Hoću ja da budem dobro. Pa jeste. I onda sam tad se shvatio. To je to. Ako partner, ako ti ne daje ono što u tom trenutku može najviše... Neće ni partner do tebe biti. Tako je. Tako je to apsolutno uzajemna stvar. Ali to je u svim vezama u životu. U prijateljstvima, u braku, u porodicama, u poslu. Mislim, zapravo jedino se u toj nekoj korelaciji između dvoje ili možda troje ili tako, ljudi koji daju jednim drugima najbolje od sebe, zapravo stvaraju dobre stvari. Da. I mnogo mi je drago što ste došli ovoga prepodneva jutra kod mene i da mi kažete sad šta vam je prva sljedeća stanica kada je reč o projektima, o glumi. Dobro, ja ću prvo kratko, a onda ima Marko jednu vrlo važnu stvar da vam kaže. Ja sada ću malo da se odmaram, a na jesen moje pozorište ima jednu koprodukciju sa zagrebačkim ZKM-om i to ću raditi. I u Teatru na Brdu ja ću raditi predstavu, moju monodramu Petrin Venac. Odlučila sam da to, sam dovoljno sad zrela da to mogu da uradim, tako da na jesen će to biti. Dogovorila sam se sa Andrijom
Pa dobro, to je veliki projekat. Da budem deo te ekipe koje stvarno odlično funkcioniš. Eto, to i iduće godine snimam svoj drugi film, svoju drugu režiju i to je to. Divno. Pa dobro, bit će razloga da se vidimo, nadam se. Da, slušamo s pažnjom. Evo ga. Evo ga. Pa da, to je moment za najavu. Pa sada malo odmaram sa glumačkom sferom, pa se vraćam sa bendom da sviramo. To je ono što smo svi baš dugo iščekivali, jer pozorišta su koliko toliko i živela, a stvarno muzička scena, koncerti i svirke su u velikom problemu. Osim našeg benda, evo ovde u Kec na 11. Eto, da, zvaćemo sve bendove da sviraju. Tako da, eto, sa svojim bendom Koji, sad će pitaju ljudi koji, tako se zove, koji. Imamo svirku u Dragstoru u četvrtak sad, 17. juna. Dobro. Tako da je to ono veliki povratak. To će biti i unutra, ja? Koncerata. To je bašta Dragstora. Dobro, napravo. Koja ima i neki unutrašnji natkriveni deo, tako da je to u suštini, vodimo ga kao bašta, da, to je napolju. Dobro, pa divno. A koliko može ljudi da stane? Pa ja mislim neki 500 ljudi može da stane. Može da stane toliko? Da, da, da. Pa to će bude lepo, veliko. Da, da, pa evo, da, trudimo se na sve strane da najavimo koncert. Kako će vam vreme biti? Videli smo, okej vreme. Ma da, neće biti kiše. Tako da imamo to prvi album, debitanski album benda koji pozivi u stranu. Ima ga na svim mrežama, platformama, tako da... Tako da izvolite. Super su i muzike, mislim, dođite. Da. Evo, ja podržavam ovako, jako. Pa dobro, pa i treba da vam kažem nešto, pa i vi ste publika. Nego, da. I vi ste publika. Mnogo vam hvala na gostovanju i želim vam mnogo uspeha još i uspešan koncert. Stvarno, to je važno da su ti koncerti krenuli i vama da odmorite tokom jula, onda da mi uživamo uz vas u avgustu i od septembra. Hvala, Ivana. Hvala i vama. Hvala vam.